Moj ceger danas u specijalnom izdanju, kao što možete da vidite, izuzetan XL, zato što su moji gosti danas izuzetno XL, više nego razbacani i kršni momci. To su naravno gospodin Aleksa Zečević, jedan izuzetno popularan model, da ne kažem, jedan od najpopularnijih dolazećih modela. Hvala, lepo najavi. Da, da, ja tako stvarno mislim. Vi ste na Agro televiziji u mom cegeru i mi se nalazimo danas na Cvetkovoj pijaci, čuvenoj na Zvezdari, na noćnom marketu, čuvenoj manifestaciji. Sa nama je danas takođe tvoj kolega i prijatelj, gospodin Boško Pajčić. Ćao, dobro večer, dobar dan. Kako ste? Da li si u kom danu budemo išli? Kaži mi, vas dvojica, kao momci koji izuzetno vodite računa o svojim telima, mega ste razvijeni, mega vežbate, koliko je bitno da se hranite zdravim voćem i bilo kojim drugim proizvodima da bi vaša tela izgledala ovako? Tako je, voće je jako bitno u našem, da kažem, fitness životu. Maline su iskreno prepune, su antioksidanata i kada imate priliku ne treba da prepuštate, da ih jedete. Ljudi obično prave grešku, naprave voćni jogurt sa malinom, natrpaju obično oko 200-300 grama šećera, ali to je greška. Mislim da su maline dovoljno slatke i da je sasvim ok, 20-30 grama šećera, jedna čašica jogurta i to je neka super porcija. A pogledajte, dođite malo da mi vidimo, pogledajte kakve su ove XL, kao i moj XL ceger. Ovo, ovo može da se stavi među mišiće pa da zgnječiš, da napravite vašim... Možete vidjeti da su kvalitete i da su zdrave. Da napravite vašim devojkama smuti, a da ne bude smuti pa prosti. Kaži mi, Aleksa, da li su isto tako hranljive i maline, i kupine, i borovnica? Pa, prilike da jesu, spadaju u isti skup. Potrebne su za nas dobro su ishranu za svaki dan, jer ne treba jesti samo proteine, meso i tako to. Uvijek treba voditi računa o svemu da bude pravilan unos nutrijenata svih. Pošto kaži mi, ti si takođe, kao što je Aleksa model, ti si profesionalni, ti si profesionalni trener. Tako je. A što vi mislite o tome da mi prošetamo po pijaci, da napunimo ovaj ceger i da vidimo kako se u stvari ta top tela održavaju? Može? Idemo. Sa mnom danas Marija Bošnjaković, PR divnog preduzeća, javnog komunalnog preduzeća Gradske pijace. Marija, koji put se viđemo? Ove godine ste malo, da kažem, postali češće u organizaciji noćnog marketa. Kao prvo želim da ti poželim dobrodošlicu. Mm-hmm. Ti si uvek dobro pripremljen kada su pijace u pitanju. Trudimo se. I naš dragi gost, tako je i večeras. Tamo hvata, znaš kaže, pazi, snima se. Da. Po prvi put, da, na pijaci Zvezdara, ili popularno nazvani Cvetko, Beogradski noćni market, 15. po redu. Inače, ovoga meseca slavimo i drugi rođendan Beogradskog noćnog marketa, zato smo se večera svi okupili ovde. Pijaca je u potpunosti preuređena, kao što možete da vidite. Možemo da vidimo, da, ovo je neka najnovija tehnika kojom ste, da kažem, natkrili pijacu, ovo su specijalne neke... U pitanju je takozvana tekstilna arhitektura, oprema koja štiti zakupci i robu od atmosferskih padavina, a ono što je lepo što ćete videti kasnije jeste... Vrebaju kamere sa svih strana. Jeste da su ugrađeni reflektori koji emituju svetlost u raznim bojama. Tako da će predstavljati poseban ugođaj. Ono što me interesuje, znači ovo je prva pijaca koju ste ovako renovirali, tako? Nemamo ni jednu drugu pijacu koja je u ovoj... I ova tehnika, je li ovo može da se sklopi ili ovo traje? Ne, tako ostaje, štiti zakupce i robu od atmosferskih padavina. Pijaca je inače i asfaltirana, zamenjene su sve tezge novim, prethodno uređena mlečna hala, tako da večera se družimo sa zvezdarcima, slavimo drugi rođendan. Velika je gužva. Da, imamo preko 130 izlagača. Kiša nas je malo sprečila u smislu da su ljudi došli nešto kasnije, ali dobar provod. Ali market teče. Večeras jeste, veliki broj izlagača, posetilaca. Pozivamo sve one da dođu. Imate na bini neki interesantni izlagače? Imamo band Guitarian Groove System i DJ Brkati je tu sa nama, koji će puštati hitove. Tu su šampioni pijaca, dizajneri, umetnici. I kako su stanovnici opštine Zvezdare, da kažem, ovde na Cvetkovoj pijaci reagovali? Vidim da su se odazvali u velikom broju. Jeste vi zadovoljni odzivom? Jesmo, i odzivom izlagača, i odzivom posetilaca. Dakle, nadamo se da kiša neće padati do kraja, mada je ova pijaca natkrivena i da će nas biti sve više, da ćemo se i dobro zabaviti i uživati u kupovini. Divno, ja idem da vidim gde su mi moji gosti današnji. Momci, gde ste bili? Šta je ovo? Da li ovde na ovoj tezgi ima nešto da se probere za tako kršna tela, da budu još jača? Postavljam da ovo soko Danone, on je generalno pun antioksidanata, dobar je za krv, pročišćuje telo, samo ako se ne stavi mnogo šećera, najbolje što prirodnije.
A šta ti kažeš, Boško? Ja bih htio da kažem da treba svi da podržimo srpske poljoprivrednike, jer jako dosta je bolje da kupimo na primjer na pijaci, podržimo srpskog seljaka, nego da kupimo mega marketu i da novac izlazi iz zemlje. Obzirom da ti živiš u Beogradu, a Aleksa, zbog posla i studiranja u Novom Sadu, Aleksa, kaži mi, da li posećuješ pijace i da li, da kažem, tvoji obožavaoci mogu da te setu na pijaci, malo neki selfie, autograf? Naravno, posećujem skoro svakodnevno pijace. Koje ti je omiljeno u Novom Sadu? Limanska pijaca. Limanska, meni riblja. Pa da posećujem i Putoško jer sam tu u kraju, pa kupujem tu uglavnom domaća jaja, šta treba, zelenu salatu, krompir, sve te namirnice. Što svaki dan... Šta znaš što jesi vičan u kuhinje, znaš da kuvaš? Znam ono što mi treba uglavnom. A samo ono što ti treba? Da, periraš bijelo mese, tako to, ali znam i nešto van toga, malo. Koliko je riba bitna u ishrani ovako, ovakvih momaka krši kao što ste vas dvojice? Riba ima obega tri masne kiseline koje su odlične za krvne sudove, ima mnogo proteina i malo masti, tako da je riba, mogu reći, idealna za mišiće. A čekaj, ali može i neki deterđen da se koristi za pranje sudova ili... To su već nijanse. Dobro, kažite, malo moram da se šalim. Ono što me interesuje, da li vas dvojica kao kolege i drugovi razmenjujete recepte i, što se kaže, neke specifičnosti za održavanje ovako izuzetnog izgleda? Da, naravno, mi sarađujemo i jednom drugom dajemo i neke vežbe za trening, pomožemo jednom drugom maksimalno. Dok kad je on na dijeti, ja mu šaljem neke recepte i on meni. Tako da se podržavamo, što smatram, svi treba da se podržavaju u svakom sportu. A što vi mislite da mi odemo malo tamo da vidimo neki sok od zove i ostalo, to pijete? Može, naravno, pijemo. Idemo odmah. Momci, upravo sam uzeo detoks u ruku. Objasnite mi malo kako se detoks konzumira, kad se pije. Vidimo da je ovde detoks napravljen od koprive, džumbira, limuna, jabuke i maslačka. Pa s obzirom u današnje vrijeme ima mnogo toksina koje unose i preko brzog života i preko hrane, brz život. Mislim da je detoks neophodan. Ja ga najčešće kad uzimam detoks uzimam ujutru, a nekada i posle ručka. Tako da sve zavisi. Boško, kakve su tvoje iskustva sa detoksom? Kad ti preporučuješ da se on pije? Istino, kao i Aleksa, previše toksina u današnjeg brzog života i preporučujem obično ujutru na prazan stomak u toku dana i uveče pre spavanja neke uz neku malo veću količinu vode. Kažite mi odavde, od proizvoda, šta bi vas dvojica kao sportisti mogli da izaberete? Sve nam je od ovoga u principu zabranjeno, ali mi u toku nedelje imamo cheat day, tako da zove, to je dan kada možemo da varamo sa hranom i tada bukvalno unosimo šta god nismo mogli jedemo tokom te nedelje, to nam održava taj neki mentalni mir. Da li tog dana puštate pesmu Varaj, varaj, varaj lice, znam ti osne, poznam lice. Ja koliko vidim ovde, dosta proizvode nisu klasične kao dosta šećera i kolače, nego na primjer ovi kolači, upravo. Koji mogu da se konzumiraju čak i svakodnevno u određenoj količini. Evo, na primjer ovde je spelte, štrudla, koja je isto jako zdrava. A kaži mi ovaj medeni sirup, pa sirup od maline, pa liker od jagode, pa orahovača. Ovdje je sve praktično napravljeno zdravo, nije ništa loše. Ali ova orahovača može za stomak da pomoći? Može, naravno, da, to sam isto čitao i konzumiram. Kada mi boli stomak, popijem malo orahovača i prolazim, da. Znači, radi taj recept? Da, što se kaže, narodi lek. Kažite mi, a sok od zove? A, to je moja majka uvijek pravi. Jako dobar, ne znam, prolese, kad proceta zova, to je kao svog detinjstva. Upravo sam, vidiš kako ti mene čitaš, sad ću da te pitam. Šta je nešto što se kaže miris vašeg detinjstva? Ja mogu samo da kažem sok od zove. Svako pomisam. Eurokrem. Eurokrem, bravo. Večeras specijalno moj ceger sa Cvetkove pijace, sa dva izuzetno mlada i zgodna momka, gospodinom Boškom i gospodinom Aleksom. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam što ste nas pozvali, da pozdravim sve gledalce i nadam se da ste nešto naučili. Ja se nadam da su vrlo naučili. Ono što je bitno da im kažem, da nauče da dođu do Cvetkove pijace tramvajem sedmicom, šesticom, peticom, autobusom 46-icom i 55-icom i da gledaju naravno našu televiziju na našem IPTV kanalu, na 126. kanalu, na našem YouTube kanalu Agrotelevizija Srbija i na našem portalu koji uređuju naše divne kolege agrotelevizija.net.